ti kuvam život cijeli. Da se spase granci poveri, da mi dalje sritni bili. Sanader da ti mogu romba skuvat, ja mi kuvam, ne bi stajam, da se granci poveri spase, ne bi mislio. Everybody, već čao Sanader. Granci poveri spase, ne bi mislio bilo kraja. Za koga je to? Za mog prijatelja Adriana i za njegovu kuhinju. A ne, ovaj drugi. Ko će jest trombe? Ko će ist trombe, mislim da granci povera. Ko? Neću. Već sam sve rekao.